Pevačica Sandra Rešić otkrila nam je svoju neostvarenu želju, ali priznala da nikada u životu ništa nije dobila iz prvog puta. Podelila je sa nama i situaciju u kojoj je morala da se sakrije, ali i priču o tome kako reaguje na negativne komentare. Poštovani gledalci, moja gošća u narednim minutima je pevačica Sandra Rešić. Sandra, ćao i dobro mi došla u emisiju. Hvala, bolje te našla i pozdrav svim tvojim gledalcima. Hvala ti puno što si izdvojila vreme. Zanima me ovako na početku da ti pitam kako si i kako provodiš ove dane. Dobro sam, hvala ti na pitanju. Ove dane provodim radno, što u smislu posla, što u smislu, u stvari više provodim radno u studiju, jer eto nekako, što kažu mi pevači, došla je nova sezona, tako da treba poizbacivati sve to što se radilo preko leta. A što je ono što ti najteže pada kada govorimo o svim tim obavezama koji idu negde u sklopu celog ovog posla? Koji deo najmanje voliš? Ono što me najviše nervira to je što ja, na primjer, danas imam da uradim 5 ili 7 stvari. Tih 5 ili 7 stvari su na totalno različitim krajevima grada. A vreme kada je zakazano, jer ne mogu ja sama da ga zakažem svaki put kad meni odgovara, što bi bilo, na primjer, pola noći, jer sam ja noćna ptica, naravno drugi ljudi tako ne funkcionišu, onda mi bude ono kao danas u 3 sata moram da stignem na 5 mesta sa jednog kraja Beograda na drugi, treći, četvrti, peti. A ne mogu ni svima da kažem kad mi ne odgovara, izvini, znaš, ne mogu da dođem. Znaš, problem nije u redu, jer ne pričam ja sad samo, na primjer, o tebi ili o tvojoj emisiji ili o emisijama, nego i o novinarima, jer svima, sve su to negde, svi smo mi negde povezani, kao što vi živite od nas, mi živimo od vas i ostalo sve tako negde ide u krug. I onda negde, da sve stignem, da sve ispoštujem, onda, na primjer, sama sebi napravim problem, zakasnim ili ne znam ni ja šta, i onda me to, i to me jako, na primjer, iritira u poslednje vreme, eto. Izjavila si da su ljudi generalno u toku tvog života imali o tebi brojne predrasude. Zanima me na kakve si komentare nailazila i kako se nosiš sa ljudima koji nisu tvoji istomišljenici? Zavisi, iskreno da ti kažem, nekad imam živaca, nekad taj love koji sam u podsmeku preovladavao u meni i onda kao odćutim, jer sam u fazonu, ako sada skočim, vidi, levo mrtvi, desno ranjeni. A nekad ne mogu da izdržim i onda nekad samo skočim i kažem, izvini, sad naravno opsujem, ja svi znaju da ja psujem, ali opsujem onako sočno i onda pitam, izvini, ko te rodio? Ko te vaspitao? Jesi pročito nešto? Mislim, ne pročito kao knjigu ili sad, ne znam, tu enciklopediju, čitaš Prusta i kao, znaš, nego da si pogledao jednu emisiju, dnevnik, neko, bilo šta, da li je moguće da samo si po TikToku, samo si po Instagramu, samo se selfuješ, slikaš i ovako i onako. Mislim, to radim i ja, da se razumem, ali moj posao takav da prosto negdje i kad mi se to ne radi, ja moram da ga radim. Ali ljudska glupost, znaš, nejasno mi je to, glupost naroda koja je samo tako zatucana, celog dana si na TikToku, celog dana si na Instagramu, celog dana sve jedne te iste rečenice koriste, to je šablonski postalo, to ne možeš više da porazgovaraš sa nekim normalno. Eto, tako da to su neke stvari koje mogu da mi izbaci stak. Da li te možda nešto nervira kada govorimo o tvojim kolegama i koliko si ti puta možda tu ljubomoru osjetila na svoje koži i kako ste se s tim nosila? Da li postoje koleginice ili kolege koje su, na primjer, nekim drugim putem, ne znam sad kako ovo da kažem, a da ne budem shvaćena pogrešno, da me nervira što su nekako mnogo lakšim putem došli do ovoga gde ja su sad i da se nekako sve zaboravlja ono prethodno što im se dešavalo, što su radili, i da mi je to sad sve oprošteno i da, znaš, sad ja se pojavim za godinu dana posle, ne znam, ni ja, ono, kao ubijem čoveka, Bože me oprosti, znaš, kao posle godinu dana se pojavim i kao puj pike ne važi, više sad sam zvezda, kao jej, znaš. E, na primjer, to su me samo, možda samo neke stvari koje mogu da me iznerviraju u ovom poslu, ali i to ne gledam više na taj način, nekad sam gledala to kao, kako je moguće, druže, kako je moguće. Ali sada sam shvatila da prosto svako ima pravo da se bori na svoj način. I svako apsolutno ima pravo da se bori na svoj način i kako zna i kako ume. Ako neko ima stomak za nešto, izvoli. A zanima me, apropo ovoga što si rekla, da li u životu si uvek išla težim putem?
Da. Do cilja. Da. Ne zato što sam birala tako, nego zato što se tako svaki put namestilo. Mm-hmm. Ne znam, negdje uvek se šalimo po kući, moja mama je rođena 7. januara na Božić, a ja sam 13. januara na Srpsku Novu godinu. I onda nekako, moja mama je isto tako, ono, sama odgajajući me, uvek nekako, nikad iz prvog puta, nikad iz drugog puta, uvek je to neki 7., 8. put i uvek je to, znači, ono, zatvaranje milion vrata, otvaranje jednog prozorčića kroz koji ne možeš ni glavu da promoliš, a kamoli cijelo telo, ali... opet na kraju smo uspevale, ali negde i mene sudbina ta sačekala u smislu da nekako ništa iz prve. A ti to teško pada? Pa pre mi je teško padalo. Pre mi je teško padalo i pre sam mislila, Bože, da li je moguće? Mislim, ono kao gdje grešim, aj stane, sastajem papir, ono kao pozitivno, negativno, greške, ne greške. Međutim, shvatila sam prosto da sam izabrala teži put u smislu da nisam se borila skandalima, nisam, generalno moj život i nije skandalozan, iskreno da ti kažem nešto pretjerano, tako da živim kao i svi normalni ljudi, nisam došla iz manastira, nisam došla iz Bečkog dvora, živim kao svi, kao sav normalan svet, ali sa druge strane negde, ne znam, bilo je u početku jako teško, sada već sam negde stasala i sada sam već negde se ustalila na ovim prostorima i u svojoj muzici, tako da sada ne. Sada mi se češće puta dešava da nešto, možda baš ne dobijem iz prve, ali dobijem iz druge. Za razliku od nekada pre nekoliko godina kada je sve bilo iz 10. puta. Zanima me koliko puta si tako svojim jakim stavom i osmehom na licu pokušavala da sakriješ ono kako se unutra osjećaš? Milion i jedan put. Milion i jedan da, put? Da. I to ti dobro ide, jel? Pa da, zato što... Koliko je to teško? Priroda tog posla jeste to da se očekuje od vas pevača, naravno uvek da budete lepo raspoloženi, nasmijeni, da nekoga uveselite. A koliko to iziskuje energije? Svi imamo naše dane. Svako ima svoj dan kada je najgore na svijetu, a ti negde moraš da izađeš. Ili moraš nešto da završiš. U tom trenutku ja ne znam da li, kao da neko, kao da ovaj odozgo kaže, e sad ću da ti nabacim jedno 100 ljudi koji će da nagrne na tebe u tom trenutku. Skoro sam se smjela sa jednim svojim drugom, da čini mi se i kad budem završila karijeru, osjeća mi taj jedan osmeh koji ovako negdje izgleda, ne znam koja me kamera tačno snima, ali ovako. Ovo je tvoje. To je taj neki polu fake osmeh, razumeš, zato što drago mi je što ljudi mi priđu da se slikaju sa mnom. A sa druge strane, kad bi mogla da ti objasnim koliko mi je loš dan i koliko bi se sad rasplakala da bi ti pala na rame da ti plačam, eto bukvalno, znaš. I tako da, znaš, imamo mi svoje dane kad prosto, čak sam imala jedan moment, a to je bila sam u nekom tržnom centru kada je masa ljudi nagrnula na mene, masa ljudi, mislim, sad je to ono kao, ne znam, možda 10-12 ljudi kao je mene primetilo i kao, ej, Sandra. Ja sam u tom trenutku zaista nenamerno, verovatno od nekog svoje nervoze dobila napad panike. Ja sam prvi put u životu pobegla i sakrila se u dečijim igračkama, prodavnica dečijih igračaka. Da. Jedan put sam samo vidjela sebe kako se penjem, trčim iz stepenice i na trećem spratu sam u dečijim igračkama, tu sam ušla i kao gledam nešto. Eto, to mi se desilo jednom u životu, ali toliko mi je lupalo srce i kažu mi, pitala su me ove devike koje rade tu, jesam dobro jer kažu da sam bila ljubičasta odavde do ovde. Tako da, šta se desilo u tom trenutku ja ne znam, ali uglavnom kažu da je to bio neki napad panike i tako da nije teško. A to ti se više nije ponavljalo? Ne, nije mi se ponavljalo. Nije mi teško, volim svoj posao, jako mi bude drago gde negde, baš tim što mi ljudi priđu, kažu mi i lepe reči, pa možda čak i neku kritiku, ja uopšte nisam protiv toga i nemam ništa protiv da mi neko kaže, e, mnogo ti je bolje stajala ona kosa ili mnogo ti je lepše kad si bez šminke ili sa manje šminke ili sa više šminke. Uopšte nemam taj problem da prihvatim kritiku, ali mi bude jako drago zato što to je negde feedback onoga zapravo što ja radim.
Znači da ga ne radim uzalud. Mnogo toga si u životu postigla i uradila. Zanima me koje su tvoje neostvarene želje? Neostvarene želje mi je još uvijek da kupim stan. To nije zato što nismo u mogućnosti, što bi se reklo. To je samo zato što ne želim da žurim. Imala sam puno loših iskustava u svom okruženju ljudi koji su kupovali stanove gdje se ispostavilo da kako su brzinski to uradili, tako su se za 2 mjeseca pokajali. Ja sam, kao što i negde generalno većina ljudi zna, jako dugo sam ovom podstanar. Mislim, nije jako dugo ceo život. I voljela bih da taj svoj prvi stan, kada budem kupila, to bude to. Eto, to mi je sad želja i ono što je sljedeće, naravno, i što bi bilo nerealno da kažem, a to je da sve ovo što sada spremamo, to su i 2 nove pesme i kaveri mog pokojnog oca, da to, eto, lepo prođe. Neka bude tako. Želim ti puno sreće, Sandra, sa kupovinom stana i sa novim pesmama i nadam se da ćemo se vidjeti nekom narednom prilikom, a tebi najlepše hvala što si bila danas gost u mojoj emisiji. Hvala ti puno, bila si predivna, hvala ti na lijepim pitanjima i bilo mi je vrlo prijatno u tvojoj emisiji, tako da vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro, svakako. Hvala, hvala i tebi puno. Poštovani gledalci, to bi bilo sve od nas za danas. Nadamo se da smo ispunili vaše očekivanje. Vidimo se već za 7 dana sa novim pričama. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.